ja sam egzaltiran u jednom trenutku rekao da si ti večeras bio pirotski Jenkins. Ove dve trojke ti neću zaboraviti. Ne, hvala vam na tim lepim rečima. Mislim da ne treba izdvajati neko posebno igrača. Svi smo se trudili, dali smo maksimum svoj da večeras uspeli smo da pobedimo jako neugodnog protivnika i ovo će nam biti jako bitna pobeda za opstanak. Tako da, jedini ostaje mali žal za tim što nismo pobedili sa više od 7 razlike, ali dobro, šta se radi, idemo dalje, okrećemo se novim pobedama i tako, imamo još 5 kola do kraja, nadam se da ćemo uspeti na jedno gostovanje da triumfujemo i nadam se da ćemo sve ostalo u kući pobediti, tako da nadam se dobrom plasmanu u drugoj muškoj ligi ovaj godine. Ono čime sam ponosan, prosto osjećam da bih srce dao da dobijate mečeve. To je ova energija koju imate vi na terenu, taj odnos koji imate među igračima i ovo što čini publika. To je napravljena strašna veza. Da vam kažem, meni je mnogo drago što je publika doprinula taj dodatni motiv, dala taj posebni stimulans da mi ovako izgledamo na terenu i dođemo do ovako bitne pobede. Tako, hvala im puno. Miloše, hvala i tebi. Hvala i vam. Srećno, bato. Hvala.